Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. To je obezbedila plasman u Ligi Evropi. U nokaut fazu, kolo pre kraja, ali bi morao biti prekršaj, možda i žuti karton. Kako je ovo bilo gadno. Ovo je bilo baš neprijatno. I Nikolić je dobro prošao ovde sa žutim kartonom, a nadamo se je dobro prošao i Jezdimirović, da nije ozbiljnije povređena, vidimo da ima dosta krvi.